Gracias.
Vlado, može! Može, može, može!
Ahí. ¡Vamos, vamos, vamos!
Deli ti tako lopte. To možeš. A odbrana budi sa strane. Let's go!
Ajmo, ajde Žarko! Ajde Gagi! Ja sam do rekao prilike, ne znam dok je bilo. Nisam bilo 10 od njega, malo i sad.
Ne pretrivaš svojice 10 metara od mene, 5 metara si nabio. Svaki 4 metara.